I dalje jutro, mada evo sunce malo granulo, ali ja se ne vadim iz svog ćebeta, ovo je jedno specijalno ćebe, toliko je mekano da nevjerovatna inspiracija izlazi iz mene, koliko mi je ugodno i lijepo u njemu. Tako da danas je dan za videa. Danas, ne verujem da ću sve istog dana baš kačiti, da vas ne izbombardujem, da vam da malo prilike i prostora da odgledate onaj maratonski od 45 minuta, ali molim, to je dužina jednog školskog časa, tako da ja verujem da ste već svi navikli na to. Ako zaista želite da unapredite sebe, da budete najbolja verzija sebe i da uradite nešto lijepo za vas i da savladate i mehanizme učenja i tehnike učenja, sve ćete onda vi to pogledati. Ako ne moja videa, nečija druga, nije ni bitno, ali bavit ćete se time i vreme koje vam to oduzima zaista nije bitno i nema cenu, odnosno zapravo dobijate jako lijep paketić za to utrošeno vrijeme. No, snimila sam video mehanizmi učenja koji je negde centralan i primaran za celu ovu priču i na kojem se praktično zasnivaju sve tehnike i metode koje ja umem da radim, znam da radim, primenjujem, znam kakve rezultate imaju i koje delim sa vama. I sada, već sam u tom videu rekla, postoje neke osnovne tehnike koje prosto, bez obzira koji predmet učili i kakva je vrsta učenja uopšte, uvek ponavljam, ne mora da bude školsko gradivo, može da bude sve i svašta, neki novi program na poslu, metod rada, auto, avion, šta god da treba da savladate i usvojite neko novo znanje, postoje neke opšte tehnike učenja koje prosto se prožimaju kroz sve i koje bi bilo preporučljivo da uvek ih sve iskoristite odjednom istovremeno. Jedna od njih je tehnika pećina ili Barcelona, više ne znam ni kako sam je nazvala, mislim da je pećina na internetu, ovde na YouTube kanalu, o kojoj sam prvoj pričala, pa onda tako eto me zakoče i presretno neke druge stvari, pa nikako da nastavim ciklus. Ali osim pećine, tu su takozvane okean tehnika, 3D tehnika, sad i meni treba podsjetnik kad na pamet pričam, inspektor tehnika, I mostovi, ali sam rekla mostovi. Sad ćemo se podsjetiti. Pećina, mostovi, tehnika, okean tehnika, 3D tehnika, inspektor tehnika. Recimo da tih pet su jako, jako najglavnije, najopštije, koje bi trebalo stvarno uvek da se primenjuju i prosto da vam one postanu rutina. Znači ne kao posebna tehnika ili metod učenja, nego rutina, da šta god učite da prosto prožimate ovih pet stvari kroz to. Ajde recimo da inspektor tehnika ne mora možda baš uvek i za sve i da je malo sofisticiranija i za one koji su napredniji u cijeloj priči i koji žele zaista onako da suštinski i dublje i mnogo bolje sve shvate, nauče i odrade, ali za onima koji su u ovom makar početnom koštacu i izazovu sa samim pamćenjem, učenjem i usvajanjem nekih najosnovnijih znanja, da krenemo od pećine, mostova, 3D i okeana. Kao što sam rekla, pećina već snimljena, mislim da je jako dobro objašnjena, to pogledajte. Sada u ovom videu ću pričati o 3D i okeanu, onda ćemo mostove ostaviti za kraj. Najslađe za kraj, ja njih jako volim. Uz to moram jednu ilustraciju da napravim, a sad nemam pripremu ovde. Što se tiče 3D-a i okeana, okean tehnika, ja je tako zovem, kao što sam rekla, ja sam tako sama nabacivala imena, prosto da bih sama razlikovala kad držim predavanje seminara, radionicu, da znam šta je šta. Neko je možda nekad otkrio te tehnike, nazvao ih drugačije, mnoge sam prepoznala u nekim stručnim literaturama koje iskreno sam počela da gledam i čitam tek pre nepunih mesec dana, možda ni toliko, i to ne da ih pratim zaista, nego onako da vidim čisto šta postoji i šta ima. Jer kao što sam već i rekla u onom videu što ja radim, ovo što radim, prosto samo je to meni sve dolazilo i sama sam ja sve to koncipirala, nisam ja se bavila izučavanjem učenja, nego sam videla da mi je to jedan veliki talenat, pa što da ga ne podelim sa svima, jer verujem da to svi mogu da savladaju. Tako da, to sam ja tako frljala imena,
simbolično kako mi je došlo, možete ih vi nazvati po svom nahođenju kako god želite. Okean tehnika je, se zove okean zato što je fokus i centralna priča je na širini. Na širini, na ogromnosti, kao što znate, okeani i vodene površine pokrivaju najveći deo naše planete. Sada ne lupim neku brojku, ali 2/3, koliko se ja sećam iz osnovne škole, tako bi možda se nešto promenilo među vremenu, dešava se. Tako da, kao što okean, znači okeani, onako to je simbol meni za nešto tako ogromno, jedno prostranstvo, nešto tako široko, nepregledno prosto. Tako da za širinu bih dala neki, neka asocijacija bi mi bila okean, pa sam zato tako nazvala i tu tehniku. Poenta je u tome da kada mi pamtimo nešto, kao što sam pričala u videu mehanizmi učenja, kada hoćemo, nebitno da li jednu informaciju ili čitavu jednu priču ili jedan koncept da usvojimo, kada vidimo da nam ne ide, da mozak teško prima informacije, to se naročito dešava kada nam je gradivo prilično nepoznato, kada ima mnogo nepoznatih reči, kada ima mnogo nepoznatog sadržaja, kada nemamo gde da uglavimo to u glavu u smislu da povežemo, nemamo sa čim da ga povežemo, nemamo lepak, bukvalno ne postoji nešto zašto bismo zalepili to novo znanje. Znači ne postoji neko prethodno zašto bismo nalepili, dodali, zakačili ovo novo. Otprilike u tako nekim situacijama je najupotrebljivija, mada je preporučljivo, kažem, uvek. Onda se uči u širinu, što se kaže. Ili, jako isto dobro, kada vam je dosadna, kada vam je cela priča dosadna, suvoparna. To često bude, sada se ne uvrede neki profesori istorije ili ljubitelji istorije, ali opet zavisi od toga na koji način profesor traži gradivo. Ako traži onako klasično da se izdiktiraju neke godine imena, onda učenik i uči tako kako se od njega traži, buba na pamet godine i imena i naravno biva mu dosadno. Ne znam više kako da zapamti. Ili već tako neke druge, neke podele kad se pamte i tako dalje. I onda je neverovatno efikasno i preporučljivo to učenje u širinu. Zapravo, to nije učenje u širinu, to je odlazak u širinu radi učenja same suštine. Vi tada, znači, uzmete i vidite da ovo jezgro što treba da zapamtite, ovaj skup informacija ne ide u glavu. Onda vi uzmete i to iz čega čitate, slušate, gledate, šta god, malo proširite. Jer tako pravite, jedan psihološki moment opuštajući, malo varate svoj um, malo se igrate psihologije, malo to ima raznih stvari zašto je to tako i zašto do toga dolazi, ali prosto onako kažete sebi, dobro, sad ću ja malo više o toj temi da pročitam, možda mi onda bude jasnije ili možda mi onda lakše sve to legne na mesto, ali onako bez pritiska, bez opterećenja, znači ja sam svestan da ja sad čitam ovoliko, ali mi treba zapravo ovoliko. Najčešće se dešava da vi čitate, mislim da samo gradivo, sama knjiga nudi ovoliko gradiva, a vama treba ovoliko da izvučete i onda je to neki normalan proces. Ali dešava se isto, kažem, često na fakultetima, kad imate već izdvojenu skriptu, nekada u srednjoj školi profesori koji diktiraju ili koji vam nabrajaju teze, šta morate da znate. To je onda je tu najprimenljivija. Kada vi imate jasno određeno šta treba da znate i to je uglavnom neko usko znanje. Često profesori misle da vam čine uslugu time što oni vama već sažmu ono što morate da znate i čine vam, naravno, zašto znate šta treba da znate, ali da biste to naučili, ne idete tim putem da samo to što treba da znate nabubate na pamet, nego opet treba da idete u širinu. Opet ponavljam zašto. Zato što tada mozak dobija prosto neku širu sliku, neki širi koncept svega i onda mu je potpuno jasno sve. I sad zamislite, ko je Zrenjanina, nek zamisli ovu katoličku crkvu što se renovira, ko nije, nek zamisli bilo šta što se renovira, imate neku skelu veliku i sad zamislite da na toj skeli vam neko poređa neke informacije koje treba da zapamtite. Znači,
mislim sad banalno, ali eto, ovaj, ne možete onako se sad ovde, znači sad ste ovde pa zapamtite ovu informaciju, ovu i ovu, morate nekako doći do tog mesta, a bilo bi vam najlakše kad biste onako stali izdalje, pogledali celu tu skelu da vidite kako izgleda, koliko je visoka, široka, duboka, koliko tu uopšte mjesta ima, sagledate onako naširoko koliko god možete. Ove, pa onda krenete redom po njoj da vidite šta sve tu ima i skupljate i berete one informacije koje vam zaista trebaju, to jest na njih više obratite pažnju, stavite malo veći fokus, ponovite ih par puta sebi u glavi i tako dalje. Dakle, širina je jako bitna, to znam da vi svi, mislim ne svi, ali većina veruje da vam to oduzima vrijeme. Verujete da će vam to oduzeti vrijeme, a to je u stvari paradoksalno velika ušteda vremena, jer opterećenje na mozak postaje minimalno i on onako sa velikom lakoćom prihvata te mini informacije, te isečke iz šire slike i isečke iz koncepta, ali tek kad mu date koncept. Tek kad mu date širu sliku, znači da bi on usvojio neke pojedinosti, mora prvo da zna u šta se te pojedinosti uklapaju. I zato treba da učite široko. Zato je lakše da učite iz knjige, a ne iz sveske. Sveska treba da vam bude vodilja šta je bitno da zapamtite, ali tekst pročitajte ceo. I onda naravno je divna i odlična varijanta kad vas ne mrzi da ne čitate samo iz te jedne knjige, nego iz druge knjige, treće knjige, s interneta i tako dalje. To je ona caka sa više izvora i to je jedna onako baš klasična, ne mogu kažem ni metoda ni tehnika, nego prosto klasična stvar, dobro poznata, da što se iz više različitih izvora uči, to ćete bolje naučiti, zapamtiti, sagledati neku priču, neku informaciju i tako dalje. Tako da, kada treba da učite ovo, vi šta treba da radite? Da čitate, informišete se, gledate, proučavate kako god, ovo. Znači, što više širite priču, širite priču, širite priču, nailazit ćete naravno usput onda i na neke možda interesantne detalje, interesantne priče, na hiljadu načina ćete onda ovo gradivo povezati sa širom slikom, stavit ćete ovo jezgro informacije u neki ogroman kontekst, dobit će neki smisao i kada imate širu sliku pred sobom, odnosno vašu, mozak, on onda radi mnogo bolje, besprekorno i genijalno i to je ono što njemu treba. To je ono kada ja kažem sklonite mu se s puta. Ili mu se sklonite s puta ili mu olakšajte njegov posao. Ne pamtite vi, pamti vaš mozak, to je njegov posao da zapamti. Ali kad vi njemu date ovako šačicu informacija, on se muči, muči se jadan da to zapamti, a kad mu vi date priču čitavu sa hiljadu nekih detalja, pogleda ovoga, onoga, sa sto manjih priča, onda on to onako sve lepo sebi, aha, razloži, složi, i kad on sve to usvoji kao jednu celinu i širinu, onda on može da uzima one detalje koji su bitni i da zajedno sa vama, jeli, stavljanjem fokusa na te određene detalje, napravi jezgro najbitnijih informacija, koje vi kasnije možete da reprodukujete na ispitu ili pri odgovaranju ili pri kontrolnom itd. Dakle, slobodno širite, nemojte se bojati da će to vrijeme biti uzalud potrošeno, mnogo je zapravo opuštajuće, mnogo je lakše, vama će biti lakše kada čitate naširoko i naveliko i sa više različitih strana. Što se tiče s više različitih strana, tu negde dolazimo i do ove 3D tehnike. Ja volim da je zovem 3D, zato što je to, jedno je šira slika opet 2D, to je ono kao kad vi napravite neki sebi pano veliki ili nešto i crtate neku skicu pa se udaljite malo, pa onako iz daleka vidite celu, pa onda tačno možete da mapirate gde se šta od informacija nalazi, šta vam treba, šta vam ne treba i tako dalje, isto tako i vaš mozak funkcioniše. A što se tiče 3D-a, to je ipak kada vi učite nešto, neku priču, neku informaciju, neki koncept, i kada onda najbolje zaista znate i razumete to što učite? Kada znate kako to nešto izgleda sa svih mogućih strana. Od gore, od dole, od levo, od desno, od napred, od nazad.
Tome doprinosi učenje iz više izvora. To znači gledanje nečega sa više strana. To je 3D. I zašto je bitan? Ponavljam, zato što onda zaista možete da baratate tom činjenicom, tom pojmom, tom pričom, tim kontekstom, kako god šta već učite, jel tako? Na radionicama volim da, ne znam, ili prikažem neki predmet s jedne strane, s druge. To isto jako ima dobra fora sa onim kada, recimo, kada na času likovnog ili u nekim akademijama se crta mrtva priroda ili nešto. Pa znate, ono ima tu, naročito američke filmovi, serije, kad ih onako puno onaj atelje, pa onda onako na sred sobe, recimo, se postavi neka saksija ili još bolje akt kada rade, znači ovaj, neka osoba i crta se ona cela ili njeno telo. Ako ja stojim licem okrenuta ka toj osobi, onda ću je nacrtati lice i prednji deo tela, ali oni što stoje iza nje, oni će nacrtati zadnji deo tela, odnosno leđa, potiljak i tako dalje, zato što oni to vide, a ja je vidim od naprijed. I sad ja njih da pitam koje su boje oči ovoj devojci što pozira, oni nemaju pojma jer oni ne vide oči, ne znaju ni koliki joj je nos, ni ništa, a zato ja ne znam kakva joj je pozadina. Tako da, prosto, tek kada, ali ako ja uzmem pa je obiđem celu krug, znaću komplet kako izgleda, moći ću da šacnem koje visine, ovo, ono, oblik tela kompletan i onda ću moći da nacrtam sa svih strana. Banalan primjer. Dakle, kada imate neku stvar, kada imate neku priču, pojam, šta god, tek kada ga pogledate sa svih strana, onda je potpuno vaš. Onda možete da kažete da ste ga skroz usvojili, naučili i da baratate njime. To znači da povežete što više informacija s tim pojmom i, kao što sam rekla, sagledate ga sa svih strana. To je, mislim, primjena te tehnike je to učenje iz više izvora. Zašto? Zato što različiti ljudi, različiti profesori, različiti pisci imaju, može se reći, drugačiji stav i pogled na jednu istu stvar, ali možda bi bilo pravilnije da se kaže na različiti način će izložiti svoje znanje o nekoj stvari. I posebno preporučljivo kad vidite da vam je nejasan neki tekst, isto to probajte da pročitate iz neke druge knjige, pa ako nije jasno iz treće ili s interneta, zato što ne piše svako vama prijemčivim jezikom. Možda meni odgovara ova knjiga, a vama odgovara neka druga. Zavisi od vašeg predznanja, od navike, kakve ste knjige do sad čitali i udžbenike, u kakav je kontekst ostavljeno, sistematizacija je jako bitna, kako je neko poređao činjenice, možda vam to uopšte ne odgovara i nikako da skontate poentu, i onda je dovoljno, bukvalno, možda par klikova na internetu vas deli od toga da vam sve sine. Tako da što više izvora upotrebite, to će vam biti kristalnije i kristalnije jasno. Ponavljam, nije gubljenje vremena. I za kraj, to lični primjer opet bih dala. Ja se sjećam kad sam ja odlučila u 5 do 12, naravno, da studiram biohemiju, a ne programiranje kao što je trebalo i zbog čega sam kupila informator PMF-a. A sam se slučajno to zaljubila u biohemiju, te predmete, i odlučim da studiram biohemiju, i onda gledam, dobro, sad šta mi treba za prijemni, mi treba samo hemija. Dobro je, jedan ispit treba, negde se, ono, u Beogradu se recimo položi biologija i hemija, to ne bih stigla za par nedelja da naučim, pa mislim, ne znam šta da sam i ko da sam. I dobro, sad jedan, znači, treba da se nauči hemija, bukvalno je to je par nedelja do prijemnog bilo, mjesec dana možda, znači ja to tako sam u 5 do 12 sve okrenula na glavačke sebi. I sad ja krenem da učim hemiju od prve do četvrte srednje. Učim sad tu nešto, ta opšta neorganska, mi smo nešto izmenjali profesora u srednju, ja se toga ničeg ne sjećam, ja se nećem da smo mi to radili, ja se tu nešto patila. I ja iskopam knjigu maminu. Mislim da je mamina ili Ujakova, mislim, tu su oni blizu generacija. Znači, neko izdanje, 70 i neka godina, iz opšte hemije. Ja čitam. Meni hemija sinula. Sve mi sinulo. Sve mi jasno. Bože, reko, ovo je tako lako. Ovo je sve tako jednostavno. Ovo je sve tako logično, prosto.
To je ista knjiga. Ništa se nije spektakularno, ne da se nije spektakularno, nego se ništa novo nije ni otkrilo u hemiji, mislim, na nivou tog učenja srednje škole, od 70 neke do 2000 i neke kad sam ja učila to. Znači da 30 godina ništa se promenilo, nije što se tiče gradiva i saznanja koje se rade u prvom srednje, ali način na koji je ta knjiga bila napisana, to je bilo toliko plastično, toliko jednostavno, toliko obično, ono, ne znam, meni sve sinulo, ja sam mislila da udžbenik ne može tako da izgleda, ja sam prvi put videla tako jednostavno, lepo, koncipiran i napisan udžbenik. Ja sam se oduševila, meni hemija sinula, ja hemiju za prvu godinu koja je stvarno temelj svega ovako naučila, samo s pomoć te knjige, sve mi bilo jasno i onda sve ono drugo što se uči od druge do četvrte, to se samo sve nadovezuje, slaže, perfektno, tako da zaista ono, ne da imam iskustvo u tome, nego ono jedna neverovatna velika razlika samo između dva udžbenika koja je 30 godina razlike, dok isto imam jedan stari udžbenik, dosta star, ne mogu sad tačno se setim iz koje godine, koji je tako konfuzno napisan i tako su nekako teške te rečenice, kao da su se, a za srednju školu isto, kao da su se trudili da zvuče što naučnije moguće, kao da pišu za neke, ne znam, ni ja, super genijalce koji već su na doktorskim studijama hemije, a ne za srednju školu, tako da zaista treba malo procunjati i pogledati šta vam odgovara od udžbenika. Isti primer imam i sa biologijom, ja sam jednom tako, ja mislim, to je srednja škola, četvrti srednje, biologija, se nećem, mi tad nismo imali ono koje izdanje moraš da imaš i iz koje kuće, to smo mi uzimali što si stigao, ono, samo neki udžbenik da imaš, kao sve to isto. I ja sećam da sam ja gledala taj udžbenik, jedna lekcija, tačno mogu da prepoznam, mogu, evo dan danas bih se zakunula u život svoj, da mogu da obeležim u tom udžbeniku pasuse, kako su vađeni iz različitih knjiga. Dakle, kao da sad čitaš jedan pasus, kao da ga je pisala jedna osoba, drugi pasus već druga osoba, treći pasus treća, a sve u okviru jedne lekcije na po strane. Ja sam, tad mi je bilo jasno da valjda i ti što pišu udžbenike, taj konkretno udžbenik je vjerojatno pisao neko ko je delove uzimao iz ovog, iz onog, iz nekog trećeg, pa sastavlja u jedno, e tako je to meni delovalo, ko neke Lego kockice, pa iz pet različitih kutija, znači šest stilova pisanja različitih na jednoj stranici u jednom udžbeniku, ja to nikad videla nisam, nego tad ne mogu se setim, sreće pa ne mogu, jel da, iskritikujem javno ko je, pošto ne znam ko je pisao taj udžbenik, iz koje godine i šta je, ali eto takav je udžbenik meni dopao ruku i zaista bio katastrofičan, i tako da, prosto izvor informacija, mesto na kojem tražite informacije i tekako mnogo znači, i današnje vreme, internet, zašto da se ograničite na tu knjigu koja je pred vama, kada toliko načina možete da dođete do informacije. Naravno da je najbolje kada prisustvujete nastavi, kada imate beleške, jer to su vam smernice šta je bitno, šta nije bitno, znate na čemu da držite fokus, ali ja sam učila i bez toga, bez da sam odlazila na predavanja, postali su ispiti na fakultetu koji me videla predavanja nisu, pa sam polagala sa desetkama, jer prosto kad uzmem da učim, učim tako kako učim i vas, da učite i bez problema, ikakvih, uvek se dođe, prosto iskoče te najbitnije informacije kad se samo dobro sagleda gradivo, dakle kada učimo okean, šira slika, udaljimo se da imamo sve pred očima, to je veliki 2D koncept, šira slika, i onda 3D koncept sa svih strana pogledati informaciju koja nam je potrebna. A to znači učiti sa više izvora, okean znači učiti nadaleko, naširoko, čitati zanimljivosti o tome u krajnjoj liniji, samo da je što šire, da to vaš mozak što lepše onako upakuje posle. Eto, to su bile tehnike Okeani 3D, imamo pećinu, ostaju nam mostovi i eventualno inspektor, i onda imate onako jedan, onda playlistu možda napravim, imate onako fin jedan paket najosnovnijih tehnika za učenje svega i bilo čega. Ćao, čao!